18. januara Hor Doma kulture održao je koncert na manifestaciji Božićno seoce kod hrama i dobili smo zadatak da predstavimo folklor svog kraja upravo kroz tu umetničku obradu, ali i kroz tradicionalno izvođenje. Obzirom da se i tamo u publici to jako dopalo, dobili smo zadatak da taj isti koncert ponovimo i naš naredni nastup u Patrijarškom domu pri hramu Svetog Save biće 18. maja, odnosno sledeće subote.